Još jedan veliki pozdrav svim gledalcima SOS kanala, svim ljubiteljima futbola. Pratite još jedno izdanje emisije Crna tačka. Dakle, bavimo se spornim situacijama. Iza nas su dueli 19. i 20. kola, tako da će biti dosta posla večera. Sad sa nama, kao i obično, Mihajlo Jeknić, koji iz kola u kola komentariše sve ove sporne situacije. Pre svega, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Rekao, bit će dosta posla. Nije bilo mnogo ovako bure, sem na nekim duelima, ali izdvojili smo pristojan broj situacija. Pa imali smo dva kola, sreda, subota, nedelja i dobro neke utakmice koje su danas odigrane, tako da ukupno ima dosta situacija, kao i uvek imamo nekih dobrih odluka, imamo i nekih grešaka, pa ćemo komentarisati. Da. Zato predlažem da krenemo odmah, pošto nemamo puno vremena, a situacija ima 29 čaka. Dakle, idemo odmah na situaciju broj 1, to su mečevi 19. kola, Spartak Javor 4:0 za ekipu Spartaka. Mile Savković pada u 16-tercu Javora posle starta Ristovskog. Sudija pokazuje da se igra nastavi. Ispravna odluka sudije. Vidjet ćemo da igrač u crvenoj opremi uklizava i pre igrača plavog dolazi do lopte. Vidimo, noge igrača plavog su iza i one preko tela crvenog igrača padaju, tako da igrač crvenih je odneo loptu i ovde ispravna odluka sudije. Dobro, idemo dalje. Situacija broj 2. Čečarić postiže gol. Arbitri kažu iz ispravne pozicije, pomoćnik Dragan Bogićević na toj strani. Pogledat ćemo usporeno iz ovog ugla. Ipak možemo da konstatujemo da je sudija bio u pravu. Evo, vidjet ćemo. Ovo je pozicija koja sigurno može da nas uveri da je sudija bio u pravu. Pomoćni sudija je ovde u pitanju. Da. Dobro, idemo dalje. Situacija broj 3, Voždovac Partizana 0-1, akcija Partizana pre pogotka Tošića. Da li je ta Vamba načinio prekršaj u duelu sa Ivkovićem? Aleksandar Vasić, glavni sudija ovog meča. Nema prekršaja, ispravna odluka sudije. Zašto? Pogledat ćemo i usporeno. Igrač Voždovca gubi kontrolnu loptu, prima je dosta nesigurno, vidite, ona se odbija od njegove noge, ta Lamba to koristi, dolazi sa leđa i on, vidite, čistu loptu udara, ona odlazi iza igrača Voždovca, tako da ovde nema nedozvoljenog kontakta, ono što govorimo, i nema prekršaja. Dobro, situacija broj 4, ofsajd pozicija Ožegovića posle pasa Pantića, Matija Nađolajoš diže zastavicu. Kasnije ćemo vidjeti bolji kadar ove situacije. Pa ovde vidimo i sudiju da je u liniji. Vidimo iz ovako zaustavljenog kadra. Mislim da je sudija bio ovde u pravu. Mislim da je bio u pravu. Dobro, situacija broj 5. Dakle, poništen gol Tavambe zbog ofsajd pozicije. Matija Nađolajoš ponovo diže zastavicu. Da li je ovde bio u pravu? Moramo vidjeti to sa strane. Situaciju, verovatno imamo neku kameru koja će nam to pokazati. Da, evo, ovaj snimak je jasan. Znači, ovo je kompletna situacija. Svi su igrači u kadru i malo pre sudija bio u pravu, ali ovde je evidentno da je pogrešio i to za nekoliko ima tu i metar i više. Znači, jednostavno, nije imao dobru koncentraciju, ne znam iz kog razloga, ali očigledno da je pogrešio. Ovde je bila ispravna pozicija igrača Partizana. Da li je ovo laka situacija za procenu? Bili ste i pomoćnik svoje vremeno. Kada je igrač udaljen od ovog igrača u tamnoj opremi i kada izlazi ka centru? Da, nije laka, ali ova jeste. U principu, nije da kažemo laka, ali jednostavna situacija, zato što ovaj igrač belih ovde je dosta udaljen od igrača Partizana koji je tamo po sredini. Tako da, deluje mi kao da sudija nije video ovog igrača ovde, jer evidentno da to nije mala razlika. To je, kao što sam rekao, metar i više je razdaljen između ta dva igrača. Tako da nije bilo teško odlučiti, samo čini mi se da kao da je zaboravio ovog belog igrača ovde. Dobro, situacija broj 6, ista utakmica. Domaći traže najstrožu kaznu, smatraju da je Miletić povukao Lukovića koji se našao na zemlji. Sudija Vasić misli da nije bilo povoda za kazneni udarac. Ko je ovde bio u pravu? Pa ne znam, iz ove situacije, ovako kako gledamo,
otvoreno, ne možemo tvrdimo da je tu bilo nekog prekršaja, nekog nedozvoljenog kontakta, povlačenja i tako dalje. Čini mi se da ta dva igrača u nekom posedu zauzimaju, pošto nisu u posedu lopte, da bi zauzeli prostor, poziciju, igrač Voždovca naravno da bi eventualno ugrozio go, a igrač Partizana da odbrani go. Oni zajedno vidimo da padaju, možda tu gore u nekom trenutku ako bi se polako zaustavilo, jednostavno možda i vidimo ruku igrača Partizana negde na leđima, ali mislim da to nije bilo neko povlačenje za najstrožu kaznu, zato što jednostavno i igrač Voždovca se kreće malo više unazad, tako da padaju zajedno, odbija se lopta od igrača Partizana i golman Stojković dolazi u posed lopte, tako da mislim da je ovde sudija dobro postupio. Ovde je dovoljno i malo povlačenje pa da bude problem. Pa jeste, malo, što znači malo, što ono ja govorim, ako mogu da pokažem, znači ovo nije prekršaj, a to ćemo vidjeti negde na kameri. Ovo nije prekršaj, ali veće da ne pokazuje, znači ako se povuče igrač, kako je to evidentno, znači snažno i odjednom, onda je to prekršaj. Znači sad ovde je taj, kako mi to govorimo, intenzitet, da li je to bilo dovoljno neko povlačenje, znači to nije prekršaj, da li je to bilo nešto jače, ja nisam stvarno iz ovog ugla ovde i ove kamere mogu da utvrdim da je to bio prekršaj za najstrožu kaznu. Dobro. Situacija broj 7, penal za Partizan nad Tavambom. Startuje golman Popović, sudija Vasić pokazuje na belu tačku. Ima li ovde dileme? Mislim da nema dileme zato što golman Voždovca pokušava da izbije tu loptu, ali ne uspeva. Igrač Partizana pre dolazi do lopte. On, vidite, evo, vidi se to jasno, dolazi do lopte, gura tu loptu napred. Kao što sam rekao, golman kasni, ne izbija loptu, udara igrača Partizana po nogama i ovde sudija bio pravo. Ovo je kazneni udarac. Da. Nije se čak ni golman Popović mnogo bunio, tako da je ovde apsolutno sve jasno. Ovde samo što je trebalo sudija da, ovo su situacije koje je po pravilima fudbalske igre, koliko ja vidim, nije pokazan žuti karton, ali ovde treba se pokaže žuti karton. Dobro, situacija broj 8, crveni karton za Miloša Pavlovića zbog protesta u finišu meča, pokazuje Vasića, mi ne znamo šta mu je poručio kapiten Voždovca. Tako da je nezgodno da komentarišem uopšte. Pa da, očigledno da, mi ne čujemo to, ali je sigurno sudija, nijedan sudija u ovakvim situacijama neće isključiti igrača da nije dobio neke pogrdne reči, uvrede na njegovu odluku. Protest je očigledan. Prvo vidimo prvi protest, pokazivanje žutog kartona, kapiten je u pitanju. Mislim da je trebao da se uzdrži, pre svega zato što je ovde na centru negde prekinuta igra zbog jednog prekršaja igrača Voždovca nad igračem Partizana. Ne smatra da tu ne postoji prekršaj, ali ako i gledamo da ne komentarišemo prekršaj, mislim po mojom mišljenju da je bio prekršaj, ali i da nije bio prekršaj, on je trebao da se uzdrži i nije trebao ovako da reaguje. Naravno, ne može se promeniti odluka sudije, toga smo svi svesni, to smo i pričali ranije. Žuti karton prvo zbog protesta, onda je već tu pogrdne reči i sve ostalo i direktan crveni karton. Dobro, situacija broj 9, Zemun Rad 2-0, penal za Zemun posle situacije u kojoj je Vučić pao nakon duela sa Lutovcem. Lukić pokazuje na belu tačku. Ja iskreno da budem ovde, ništa nisam vidio. Jako specifična situacija. Ja sam tražio da vidim stvarno ovde neki kontakt, da vidim i to više puta i desetine puta, da ne bih oštetio sudiju koji je veoma blizu. Vidite, on je tu blizu na 5-6 metara, prati tu akciju. Tu, ako je postao bilo koji kontakt, je kontakt na polju i vidjet ćete tu negde, evo ovde, eventualno, znači, to kada ide usporeno, dosta teško možda se vidi, eventualno, znači, možda postoji kontakt od igrača Rada negde po peti, odnosno po toj delu noge Rada dole, negde, evo ovde, sad. Tu, da, znači, inače tamo vidimo. Tamo ne vidimo, da, znači, jer on nije blizu, tu ga ne sapliće, tamo ga ne sapliće. Vidimo da igrač Zemuna ide polu levo, igrač Rada, znači nije, već on, vidite kako ide pravolinijski unutar kaznenog prostora, tako da unutar kaznenog prostora ja nisam vidio bilo koji kontakt, tako da pretpostavljam da je ovde sudija, iako je bio u pravu, jednostavno bio blizu, nije bio u pravu, nije video dovoljno to da se desilo napolje, ako je video taj kontakt, neko saplitanje, odnosno to neko kačenje, udaranje od strane igrača Rada, tako da
nažalost, čini mi se da nije donao ispravnu odluku, iako je bio blizu. Da, nije bilo kontakta unutar, a mene zbunjuje malo reakcija igrača Rada, tačnije nema je. Pa nema, ja sam i to razmišljao zašto oni ne reaguju. Ne znam stvarno, možda su i dobili zadatak od trenera da ne reaguje na neke odluke sudije, da ne bi, kao što smo vidjeli u prethodnom slučaju, ne mogu ništa da promene, znači bolje da ćute nego da dobije žute ili crvene kartone. Ne znam, možda i to neki razlog. Ne znam. Možda. Dobro, idemo dalje. Situacija broj 10, ista utakmica, isključenje za Ljubinkovića koji dobija drugi žuti karton zbog igranja rukom, pokazuje Lukić. Ovde, čini mi se, jasno se vidi namera. Da, jeste. Ovde je već sada sudija tu blizu i on je uvek i blizu, dobro se kreće. I video je, naravno, ovu situaciju. Ovde je takozvani obećavajući napad, igrač pada na zemlji i namerno vidimo levom rukom odnosi tu loptu, zaustavlja taj napad igrača Zemuna, ispravna odluka sudije da mu pokaže žuti karton, naravno kako mu je to bio drugi žuti karton, nakon toga ide crveni karton, igrač je opravdano isključen. Dobro, idemo na situaciju broj 11, Crvena zvezda, Radnik, ubedljiva pobjeda Crvene zvezde, penal za domaće nakon starta Pavlovića nad Srnićem, sudija Srđan Jovanović smatra unutar kaznenog prostora. Vidimo kapitena Radnika koji pokazuje da evidentno je da on priznaje da je napravio prekršaj i misli da ga je napravio napolju, ali evo i ovde kada zaustavljamo tu najmanju ruku bila linija, tako da linija je sasvim deo kaznenog prostora. Ja bih rekao da nije linija nego malo više unutra, tako da igrač Zvezde je došao pre do lopte, zakasnili start, kako mi kažemo, igrača ovde Radnika, kapitena, i ovde ispravno sudija postupio. I žuti karton. Ispravno je postupio kada se tiče, mi kažemo, tehničke kazne, to je taj prekršaj koji je sviran unutar kaznenog prostora, kazneni udarac, ali ovde ne postoji takozvani bezobzirni start. Ono što je po pravilima igre, po mom mišljenju, tako da ovde je sudija procenio da postoji bezobziran start, ali mislim da nije trebao da u tom smislu okarakteriše ovakav prekršaj kao bezobziran start i trebao je da se uzdrži od žutog kartona. Idemo na mečeve 20. kola, idemo odmah na utakmicu Bačka, Crvena zvezda, 2-2. Situacija u kojoj je Pešić pao u 16-tercu Bačke, nema prekršaja za Marka Popovića, glavnog arbitra ovog duela. Nema prekršaja, evo vidjet ćemo ispravna odluka sudije. Ispravna i sudije je blizu, igrač Zvezde nema posjed lopte, nije to ni bitno, ako je prekršaj, onda je prekršaj i onda bi bio kazneni udarac. Vidimo da ovde ipak igrač Bačke pre dolazi do lopte i jednostavno odnosi sa njegove leve strane, odlazi lopta, tako da ovde nema nedozvoljenog kontakta i nema prekršaja za najstrožniju kaznu. Slična situacija nešto kasnije, situacija broj 13, penal za Zvezdu, ponovo Pešić pada i to posle duela sa Ilićem. Sudija Popović ovog puta pokazuje na belu tačku protest igrača Bačke, ali uzaludni. Da, protesti su neki bili, ali opet kako gledamo posle nekih odluka sudije kakvi su protesti, ovi su donekle, možemo reći, i jesu u sportski u tom nekom vidu, ne mogu ništa promeniti. Sudija je blizu, igrač Zvezde pada dosta, kako mi to kažemo, teatralno, ali sudija je blizu i sudija je u pravu. Ako gledamo nekoliko puta usporeno, polako, vidjet ćemo da leva noga igrača Bačke u nekom raskoraku udara po peti levu nogu igrača Zvezde. Sem toga, igrač Bačke ima desnu ruku na stomaku igrača Zvezde, levu ruku negde na leđima igrača Zvezde i vidite da on pada zajedno sa igračem Zvezde, kao da ga igrač Zvezde povukao, a nije nemoguće da ga, niti se vidi na snimku da ga igrač Zvezde povukao, tako da on je na taj način, mislim da je hteo da na neki način zavara da tu nema prekršaja, jer pada i on, pada igrač Zvezde i da sudija dođe u neku zabludu, da ne svira kazneni udarac. Ipak je ovde bio taj jedan nedozvoljeni kontakt i tom levom nogom po levoj nozi igrača Zvezde i te ruke, jedna ruka je, znači kao što sam rekao, u visini stomaka, ta desna, ova je na leđima, tako da tu postoji prekršaj za nesreću kaznu i ovde sudija bio pravo.
Situacija broj 14, Javor Voždovac. Georgijević pada u 16-tercu Javora. Novica Anđelovski smatra da je pokušao da simulira, pa mu je pokazao žuti karton. Specifično imamo dve situacije iz Ivanjice. I ovaj, i kasnije ćemo vidjeti još jednu situaciju. Ovde igrač Javora ima taj jedan kontakt sa igračem Voždovca. To je ono malo pre što smo govorili, da li je, malo pre smo govorili o držanju. Ovde je kontakt nogom, da li je to takozvani nedozvoljeni kontakt, koliki je intenzitet, znači da li je to stvarno udarac koji u tom smislu ovog igrača, vidite kako se on okreće, da li je baš toliko to trebalo da se teatralno pada i da li je to neki nedozvoljen prekršaj. Sudija je blizu, ovde ima čist prostor ispred njega. On je procenio da to nije kontakt za najstrožu kaznu, on je procenio da je to simuliranje i pokazao igraču Voždovca žuti karton i ja mogu iz ovog gledajući više puta da u neku ruku odobrim ovakvu njegovu odluku. Neko se možda neće složiti i reći će pa vidiš udario ga je po nogama. Ali postoji taj iskorak koji zbunjuje. Jeste, taj neki udarac po nogama, ako je to blag kontakt, ako to napadač, kao što smo govorili ranije, da se ne zadržavamo, jedva koristi da bi taj kontakt i taj blagi kontakt, znači koji postoji, koji se vidi ovde na kameri, iskoristio i pao, znači to nije dovoljno da se svira prekršaj za najstrožu kaznu. I prekršaj na centru, a ne za najstrožu kaznu. Tako da tu treba ovake teatralne padove često sto puta viđamo, malte ne, u svim situacijama u kaznenom prostoru. Ne znam, to ponekad da sudiju zavara ili ne zavara, ili stvarno postoji kontakt gde sudija proceni da je, kao malo pre što smo videli, ono je bilo teatralno od igrača Zvezde, ali tu postoji nedozvoljen kontakt i to je prekršaj. Ovde nije taj intenzitet što mi kažemo za najstrožu kaznu i ja ovde verujem sudiju da je bio pravo. Situacija broj 15. Domaći traže najstrožu kaznu zbog navodnog igranja rukom posle jedne napucane lopte. Pokušaj sa distance. Ovde ne vidim. Ovde ja stvarno ništa nisam vidio. Ne mogu da vidim od ovog, čini mi se, belog igrača. Ali da jeste bila ruka, šta se tu dešava? To smo govorili. Ako je ruka u visini, sada ako je ta ruka gde ga udara lopta u visini stomaka, u visini tela, tu onda nema. Znači ako stoji negde ispred njegovog tela, onda tu nema jednostavno prekršaja. To je neki možda prirodan položaj i da nema te ruke ispred njegovog tela. Znači lopta bi ga udarila u telo. Ono što smo govorili ranije, ako je ruka van tela, ako ruka je u neprirodnom položaju ili postoji trzaj, znači namera da se odigra lopta rukom, onda je to nedozvoljeno i onda bi bio kazneni udarac. Ali ovde se stvarno ne vidi ništa, tako da sudije opet vidimo da je bio u pravu i mislim da je on sigurno ovde i bio u pravu. Jedan igrač Javora je tačno stao tu ispred igrača Voždovca, tako da ne možemo baš da uočimo na pravi način tu situaciju. Gde je bila ruka igrača gostujućeg tima? Idemo na situaciju broj 16. Ista utakmica, Ćirković pada posle duela sa Cvetkovićem. Sudija Anđelovski smatra da je i to bio pokušaj simuliranja i dodeljuje žuti karton igraču Javora. Izuzetno dobro postavljene sudije, izuzetno dobro kretanje. U svim situacijama vidimo ga da je on tu blizu i da dobro procenjuje. Ovo malo pre kada je bio kontakt igrača Javora nad igračem Voždovca, on je procenio da je to simuliranje. Ovde je dosta brzo igrač Javora ide za tom loptom koja odlazi. Ovde sam isto, ovo sam gledao više puta, moram da kažem, i jednostavno ovde nisam mogao da utvrdim da li igrač Javora udara u nogu igrača Voždovca ili eventualno igrač Voždovca ga sapliće, jer i ovde vidimo da jedan i drugi padaju i to nekako posebno igrač Voždovca pada nekako neprirodno. Stekao sam utisak da pre da igrač Javora udara po nogom, udara u stvari u nogu igrača Voždovca i da ovaj igrač Voždovca zbog toga se okreće i pada, a i samim tim igrač Javora pada i pretpostavljam da je to sudija video i da iz tog razloga je procenio to kao simuliranje, što u stvari jeste simuliranje. Ako je to igrač Javor uradio, znači da je udario po nozi igrača Voždovca i onda napravio onaj pad, onda je to simuliranje i to je sasvim opravdano. Ja stvarno nisam mogao da ovde utvrdim, ovde izgleda kao da ako bi ovaj igrač Voždovca, ako ga je on sapleo, onda je evidentno da je kazneni udarac, ali sudija je bio u pravu i ja gledajući usporeno, kada trebam da gledam 5-6 puta usporeno ili 10 puta, pa ne mogu da se ubedim, onda ne mogu da tvrdim da je to bio kazneni udarac.
Sponzor emisije Crna tačka je Mikasa, oficijalna lopta Lige budućih šampiona u futbolu, akcije koje organizuje SOS kanal i ove godine na terenima širom naše zemlje. Idemo dalje. Situacija broj 17. Radnik Mladost 2-3, penal za goste i žuti karton za Radovića zbog igranja rukom na gol liniji, pokazuje Santrač. Ovde vidimo da je sudija u pravu. Evidentno je da igrač Radnika koji stoji na samoj maltene gol liniji rukom zaustavlja loptu koja ide u gol i tu je kazneni udarac čist kao što ćemo videti. Ovde samo što je treba sudija da uradi, to je umesto žutog kartona da pokaže crveni karton igraču Radnika. To je sprečavanje očigledno pogotka i to je po pravilima fudbalske igre predviđen crveni karton isključenje igrača. Sudija je ovde sad procenio na taj način. Mislim da nije dobro imao dobru koncentraciju u tom trenutku, ali dobro, najbitnije je da je on video kazani udarac i to je ono što je najbitnije i da je prekinuo igru i s tog kazanog udarca Mladost je povela. Tako da je to ono što je najbitnije. Dobro, situacija broj 18, ista utakmica, drugi gol gostiju preko Golubovića. Čisto da utvrdimo da li je to bila ispravna pozicija. Ovako deluje sumnjivo, međutim kada se zaustavi taj kadar, tu je sve jasno, ali tako? Da, kada se zaustavi, ovde možemo reći da je to odlična odluka pomoćnog sudije, posebno zato što se radi o Gostovićem igraču. Znači, nije to neka teška, ali nije ni laka situacija kada ulazi i izlazi igrač ovako sam. Evidentno je da je igrač bio u dozvoljnoj poziciji i ovde je ispravna odluka sudije. Dobro, situacija broj 19. Dakle, detalj iz šesnaesterca Mladosti. Domaći traže penal. Za Santrača nema kaznenog udarca, ali ni žutog kartona. Specifična situacija, opet nekako imamo nejasne, ne možemo da ono, evo i ovde kada se približi, vidjet ćemo tu nogu belog igrača na zemlji, ona ide levo, znači on levom nogom korača levo kao da hoće da zagradi tu loptu i ja mislim da on hoće da zagradi tu loptu. Tu postoji, evidentno postoji neki kontakt, ali nisam moj utisak da ta ovo kada on radi sa nogom, da ne udara prvo igrača Radnika po nozi, nego mislim da on iskoračuje, da njemu stoji noga na zemlji, da onda igrač Radnika udara po njegovoj nozi. Ja sam tako stekao utisak, sudija je tu dosta blizu bio, možda da imamo neki bolji snimak, ako bi možda i drugačije možda izgledalo to izgleda, da postoji ne izgleda, nego sigurno postoji kontakt između njih dvojice. Sada ja nisam u tom smislu video da tu postoji namera, odnosno da, kao što sam rekao, da igrač Mladosti udara igrača Radnika po nozi i u tom smislu pravi prekršaj. Pre mislim da je on sa tim nekim iskorakom polulevo hteo da zagradi loptu. Dobro, i da tu nije bilo ovo što ste rekli i tu i nema simuliranja, jer mislim da igrač Radnika udara njega po nozi i pada, tako da ne može biti tu simuliranje. Situacija broj 20, nešto kasnije, Tanasin pada u šesnaestercu, ali dobija žuti karton, da vidimo i to. Opet, malte ne na istom mestu i sudija je na istom mestu, isto blizu, ima čist prostor. Vidimo da ovde igrači i ne protestuju, ali dobro, ne mora to biti pokazatelj da je prekršaj, odnosno da nije prekršaj. Ovde igrač Mladosti stoji, on ima tu nogu koja mu ostaje desno, ali mislim da igrač Radnika jednostavno u tu njegovu nogu onako vidite kako se on jednostavno malo se baca u tu nogu, igrač Mladosti se pokreće polu desno, tu nogu sklanja, ali pre toga jednostavno naleće igrač Radnika na tu nogu igrača Mladosti, on ne udara da ide ta noga prema igraču Radnika pa ga udara, jednostavno ta noga je tu je ostala, igrač jednostavno je mogao da je hteo da on je gurao loptu, ali on je čim je gurnuo loptu, on je hteo da ostvari, po mom mišljenju, vidite, on skače jednostavno tu nogu sa dve noge, što ja kažem, i
na takav način nema prekršaja. On da je krenuo za loptom, pa eventualno sapleten sa tom nogom, to je bila druga stvar, ili udaren sa tom nogom po nozi, nekoj stajni, on ta druga stvar. Ovde kada sa dve noge on skače jednostavno da bi ostvario kontakt, onda tu nema prekršaja. Kada tako skače sa dve noge, je očigledno da hoće da zavara sudiju i ovde sudija procenio da je se tu radi o simuliranju. I još jedna situacija pre pauze zbog EPP-a, burna reakcija Sime Krunića po završetku utakmice, verbalni duel sa sudijom Santarčem, pretpostavljam da se radi o vremenu nadoknade, pošto je pokazivo na sat, verovatno mu je još nešto smetalo. Ovde je pokušao Santarč da smiri situaciju, a Krunić mu rekao nemoj da me udaraš. Zanimljiva scena. Da. Dobro, ja trenera Radnika poznajem odavno i kao igrača sudio sam mu i uvek je bio korektan i kao igrač i kao trener do sada nismo imali, nikad nismo videli ovako njegove reakcije. Jednostavno, ovde je dosta bila utakmica puna preokreta, tren, tempa, Radnik je bio domaćin, očigledno da je izgubio sa 4-3, naravno da to boli i Simo je verovatno iz tog razloga, pretpostavljam da je po njegovom nekom merenju vremena trebalo još da se produži, odnosno da se izvrši nadoknada vremena. To sudija Santrač nije uradio i on je zbog toga protestovao. Tako da mislim da nije ovde ništa bilo ružno, jer ne poznajem Krunića da on nešto upotrebao ružne reči ili da je na neki način takav čovek. Tako da ta reakcija je očigledno ovo što govorim, znači jedan poraz koji je na domaćem terenu i onda je u samom tom finišu možda postala još verovatnoća njegova da je trebalo da se produži, da bi oni na neki način možda izjednačili, ali to je tom trenutku i mislim da Simo će to brzo zaboraviti. Imamo još 7-8 situacija, a više o tome nakon kraće pauze zbog EPP-a. Mikasa, oficijalni sponsor Lige budućih šampiona, akcija SOS kanala koja se i ove godine održava na terenima širom naše zemlje, sponsor i emisije Crna tačka. Idemo dalje. Situacija broj 22. Partizan Vojvodina, derbi kola u Humskoj po snegu. Tavamba je pao u 16-tercu, nema prekršaja, smatra sudija Zoran Široki. Situacija broj 22, teška za procenu. To teško jer vidimo centar šut taj i onda tek ovamo kada dolazi lopta, vidite već kasno, mi tu vidimo neki pad, odnosno neki kontakt, da li postoji, ne postoji, vidite, ne vidi. Evo tek sada i tu iz ovog ugla kamere ne možemo da vidimo da li igrač Vojvodine gura, igrača Partizana koga gura, onda je evidentno da je prekršaj, da bi bio kazneni udarac. Sudija je, nisam video tačno gde stoji, ali mislim da je ova pozicija malo i lopta išla preko njih, tako da mislim da ovde nije bilo prekršaj za najstrožu kaznu. Situacija broj 23. Miletić pada u 16-tercu gostiju posle duela sa Vukasovićem. Široki smatra da nema prekršaja u ovoj situaciji. Evo, ovo je sasvim druga situacija. Nažalost, vidimo sudiju koji je veoma blizu. Teški su uslovi za igru bili, sneg i ostalo, ali vidjet ćemo da igrač Partizana jednostavno ulazi u kazneni prostor. On ima u posjedu loptu, on gura loptu napred, vidite evo ovde i ovde i vidite, to je znači igrač Vojvodine, on dolazi sa strane, sa njegove desne, vidite, on tačno u njega udara i to je prekršaj, tu nema šta bez dvoumljenja. Vidite, on ne može se zaustavi, on je mogao da se može zaustaviti, igrač Vojvodina se ne on zaustavlja i on tačno u njega udara sa telom, sa čitanjem telom i naravno da igrač Partizana pada i to je prekršaj ovde evidentan. Ovo je kazneni udarac, treba da bude dosuđen. Da li žuti karton ili samo kazneni udarac? Ne, ovde nije takozvani bezazbrani start. On ide sa telom, nije to jaka upotreba, što mi kažemo, upotreba snage prekomerna, da je neka upotreba snage prekomerna, znači da može da dođe povrede igrača i da ugrozi njegovu bezbednost. Onda bi u tom smislu trebalo pokazati žuti karton. Nema bezazbrani start, ali je prekršaj evidentan za kazneni udarac. Dobro, situacija broj 24. Užegović pada posle duela sa Veselinovićem. Široki smatra da ponovo nema prekršaja. Da, ovde mislim da je bio u pravu, za razliku od pre, kada nije. Ovde mislim da jeste, jer ovaj kontakt, ovde vidimo neki taj kontakt igrača Vojvodine, ali to je neki blag
kontakt, nije to ništa strašno, iako kao da ga on nešto gura, ali mislim da igrač Partizana pre svega to koristi da bi pao i da bi eventualno sudio u tom smislu dosudio kazneni udarac. Lopta je ispred, dolazi do golmana Vojvodine, tako da ovde mislim da je bio sudio pravo po ovom snimku. Dobro, eto dakle, videli smo i utvrdili da je Partizan bio oštećen za ovaj jedan penal nad Miletićem, dok preostala dva ispravne odluke sudije Širokog. Idemo dalje. Rad Radnički, dosta bure na Banjici, situacija broj 25. Pavkov i golman Rada Dejanović u duelu. Aleksandar Vasi smatra da ovde nema prekršaja. U nastavku šansa za goste, međutim bez pogotka. Da li ovde sudija Vasić bio u pravu? Sreća što ovde, ono što je najbitnije, ovde nije bilo pogotka. Vratar, odnosno golman u svom kaznenom prostoru, ali u liniji 5,5, gde je ne vratare, takozvani prostor, to je ova ojvičena linija tamo ispred stativa. Znamo da je to njegov prostor i tu ne bi smelo da bude kontakta sa golmanom. On je jedan metar iznad te linije, i znači tu već na neku ruku nije zaštićen, u neku ruku nije zaštićen, ali ovde možemo da primetimo da kada se zustavi, odnosno kada to ide usporeno, da igrač Radničkog pre nego što skače sa obe ruke visoko drži u vazduh obe ruke. Znači on na taj način jednostavno hoće da zavara protivnika, odnosno u ovom smislu golmana. Golman skače rukama da uhvati loptu, ali igrač Radničkog visoko sa rukama ide kao da on hvata loptu, vidite ovo gore, i on na taj način jednostavno nesportski reaguje i ometa vratara u tom hvatanju lopte i ovde sudija treba da, po mom mišljenju, treba da prekine igru. Dobro, situacija broj 26, Radnički na kraju Slavija na Banjici. Faul golmana Radničkog na Lutovcem van 16 terca, žuti karton za njega i nekoliko javnih opomena za igrače Rada zbog protesta. Da li je trebalo da pokaže crveni karton sudija Vasić? Sudija je dobro postupio kada je prekinuo igru i kada je pokazao žuti karton, kako čujem, i tu je bio u pravu. Ovde je situacija, vidjet ćemo, i usporeno sa leve strane napada, odnosno desno od golmana Radničkog se dešava, golman istrčava kasni, igrač Rada dolazi prvi do lopte i on šutira u gol, ta lopta na putu do gola, dva igrača već su Radničkog ispred i oni sprečavaju taj pogodak. To nije takozvana izgledna prilika za postizanje pogotka, odnosno očigledna prilika za postizanje pogotka, jer posto vidimo ove dva igrača Radničkog koji su ispred, odnosno iza vratara. On nije poslednje, evo ovde već vidimo jednog i drugog ovde, tako da ovde sudija dobro postupio što je pokazao žuti. Iako deluje da je golman Nišlija namerno išao u telo igrača Rada, meni bar. Pa on jeste išao, sad to je ono malo pre što smo govorili i što govorimo, ako je to upotreba prekomerna, takozvana upotreba snage, šta znači prekomerna, to je jednostavno upotreba gde može da dođe do povrede. I ovde može, ovo je ovde na neki način, zato što je vratar u punom zaletu istrčao da udari loptu, ali on ne stiže prvi, stiže igrač Rada i on jednostavno nema gde, on udara u igrača Rada, on nije imao nameru da tako udari, mislio da će stići pre do lopte, nije mogao da se zustavi jednostavno. Evo vidjet ćemo, vidite, ta lopta je tu, vidite, igrač za delić sekunde, igrač Rada dolazi pre i mislim da bi bilo prestrogo, ne prestrogo, ne po ovom snimku, nije to bilo elemenata da se pokaže crveni karton. Dakle, nije svaki start prekrše golmana van 16 terca za isključenje, tako? Nije, to je samo ona gde postoji takozvani izgledna prilika za postizanje pogotka. Dobro. 27. situacija, ista utakmica, pre pogotka Nišlija. Stojanović igra rukom. U nastavku akcije Nišlije postižu pogodak. Ovde traže domaći igrači da se zaustavi ta akcija Nišlija. Kao što rekoh, nakon ove situacije Radnički je postigao pogodak, što je izazvalo buru protesta kod predstavnika domaćeg tima. Direktor Rada Tošić je najavio čak da će da u buduće trener Rada neće se pojavljivati na konferencijama za medije, o tome više u emisiji Total Soccer Odjeci. Dakle, to je ta situacija. Sad, da li je trebalo da sudija Vasić zaustavi igru?
Nažalost, treba je da zustavi igru, vidimo to, smo i gledali evo nekoliko puta, to čak i ni usporeno nije trebalo da se vidi, vidite kako, znači to je ono što smo govorili, šta je namerno odigravanje lopte rukom i šta je prirodan položaj, tu ovde nema prirodnog položaja, ovde vidimo da igrač jednostavno Radničkog ne prima loptu kako treba, on podiže ruku, vidite kako je lepo, jednostavno te ruke se lopta odbija, on dalje odigrava tu loptu, teče kontranapad, centar šut i postiže pogodak i ono što je najgore, to je treći pogodak Radničkog, to je ne samo vodstvo, nego to je konačni rezultat utakmice, tim se rešava utakmice, to je ono što smo govorili, to je najteže kada sudija donese pogrešnu odluku i kada ta ekipa bude oštećena na taj način što izgubi tri boda ili dva boda, u ovom slučaju sva tri je Rad, odnosno Rad dva. Jeste, smo to konstatovali ove jeseni. Dosta grešaka na štetu protivnika Niškog Radničkog. Ovde što bi samo dodao, sudija je bio iza i možda na neki način iz ovog pogleda kako sam ja gledao, možda on to nije mogao da dobro vidi, ali sa ove strane čisto je i prvi pomoćni sudija i četvrti sudija. To se dešava od njih 10 metara bukvalno. Oni imaju komunikaciju i ne znam iz kog razloga njih dvojica su ostali nemi da nisu to rekli. Na koji način jednostavno nisu trebali da reaguju i da kažu da se to evidentno da se radi o namernom igranju lopte rukom. Jeste, Niški Radnički po meni najozbiljniji kandidat za plasman u kvalifikacije za Ligu Evrope i bit će veliko iznenađenje ako se to ne dogodi na kraju ove sezone. Ko zna da čita između redova, sve je jasno. Idemo dalje, situacija broj 28. Mačva Spartak. Također sneg u Šapcu, Gavrić u naletu. Ovde pokazuju Šapčani da je tu jedan od igrača Spartaka igrao rukom. Lopta je tamne boje i mi ovde ne vidimo ništa. Da, ne znam zašto, gledali smo, da, ova lopta se maltene ništa ne vidi, ne znam koja je to boja, ni da li je bela ili od blata, ili nema tu blata, tu je sneg više nego što je blato, tako da ne znam zašto se ne vidi, ali po ovakvom terenu znamo da lopta treba bude crvene boje. I ona se skoro i ne vidi, a i ne samo što se ne vidi, nego se ne vidi ništa, ni ovaj položaj kamere, to je uklizavanje neko i mi ne vidimo da li je to, oni traže neki penal, da li je to leva, desna ruka, koja je igrač Spartaka uklizava i stvarno ne bismo mogli ovo da komentarišemo na bilo koji način. Dobro, situacija broj 29, da je bila ruka u padu ovaj klizeći? Da je bila ruka namerno, znači da je on odneo loptu rukom, to je znači... A ako nema namere, nego da je odneo... Ako nema namere, on uklizava i on ne zna kako može da uklizava, osim tako da su mu obe ruke pored tela. Ovde vidimo na neki način, mislim da su obe ruke bile pored tela. Znači, u principu za vas više nije nego da jeste. Da je zakačio loptu rukom. Da, mislim da ne bi tu bilo kaznenog udarca. I još jedna situacija sa ove utakmice. Gavrić i golmana Spartaka Ostojić u duelu. Ostojić kupi loptu i njega u nastavku prekršaja u napadu igrača Mačve. Da, ovde će možda neko reći da nema prekršaja i da je golman stigao do lopte i da je odneo prvo loptu. Ja vidim da je on tu odneo loptu, ali vidite, on ide na tu loptu. Evidentno da je lopta pre, kada gledamo usporeno, više je lopta u blizini igrača Mačve pre, znači u neku ruku bi igrač Mačve došao do lopte nego što bi vratar. On je došao pre do lopte zato što je jednostavno na neki način se bacio na tu loptu i on je odigrao tu loptu, ali vidite kakav je to start, pogledajte. To je start, ovo su nedozvoljeni start, ovo nije klizeći start. Znate šta je klizeći start? Govorili smo da se ne zadržavamo. Kada jedna noga ispružena, ova gornja, ova donja savijena, kada ide po travi, po zemlji ili po snegu ovde, ovde golman jednostavno nije dozvoljeno ovakav start. Posebno po ovakvim terenima, ovo moglo je da dođe do povrede igrača, ali ovde sudija je procenio da je to, oni jeste odigrao loptu, ali po mom mišljenju to se i ne vidi linije, to se i ne vidi ništa i da sudija iz tog razloga možda nije bio siguran ako svira, šta da svira, da li napolje nuktaju, neki način ga ja razumem što je jednostavno dozvolio da se igra nastavi, ali jednostavno ovde kada da nije te dileme da li unutra ili van, što po meni je to možda je sudija najviše povukla da ništa ne svira, ovde je evidentno po mom mišljenju prekršaj bio. Dakle, za vas penal, tako, bez dileme. Pa, ne bi mogao da tvrdim, znači, da li je unutra.
sad i da gledamo nekoliko puta usporeno, mislim da teško i da sigurno ne bih mogao da kažem da li je to bilo unutra. Možda čak više na polju, ali se ne vide od linije, vidite sneg i ne vidite ništa drugo. Bliži se uskoro derbi. Eto, pre par dana Partizan je podneo zahtev, tražio da se uvede videotehnologija za taj veliki okršaj naša dva najveća rivala. Takođe, Crno-Beli traži i strane sudije. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Ili Mažić ili strane sudije? Fudbalski savez Srbije, sudijska komisija će, naravno, to je poslednja utakmica posle svih ovih dešavanja. Ovog jesen imali smo dosta dešavanja i saopštenja i svega onoga što smo gledali, da su neki klubi bili nezadovoljni sa suđenjem. Mislim da bi sada samo za tu jednu utakmicu uvođenje sve te tehnologije, jednostavno mislim da ne bi bilo dobro sad odjednom. To treba da se vremeno vidi, da li se proceni da li je to dobro ili nije i eventualno se uvede za ili određene utakmice rizične ili takozvane nekog visokog rizika ili veći ili za sve, tako dalje. Kad se tiče toga, kad se tiče da li strane ili naše sudije, sada neko će biti za strane sudije, neko će biti za naše. Mnogi ne vole našeg najboljeg sudiju, najboljeg svetskog sudiju, ne znam iz kog razloga, ali mislim da on ima kvalitet, da on ima poverenje, da on ima autoritet, da on ima sve, da njemu javnost veruje, da njemu možemo svi da verujemo i da mislim da nema nikakvog razloga da on tu utakmicu ne sudi, iako je to posle svih ovih dešavanja Zvezda ne želi. Veliki derbi. Pa dobro, Zvezda ga ne želi. Sad, da li treba odrediti sudiju nekog stvarno u toj utakmici, to je naša najveća utakmica na derbi, znamo o čemu se radi, pričali smo i ranije. Ako ga jedan klub ne želi, mislim da možda ne treba rizikovati i onda iz tog razloga određivati po svaku cenu sudiju da ne bi izazivali neke eventualno kontraefekte i onda možda i najbolje u neku ruku i odrediti nekog stranog internacionalnog sudiju pa da vidimo šta će se tu dešavati. Moj je utisak, i koliko sam bio učesnik svih derbija i gledali smo mnogo tih derbija, kada već o tome pričam, da se puno ne zadržavam, ali da jednostavno i te strane sudije, ako budu sudile, evo, ako bi bili svedoci sljedećih tri derbija, verovatno bi bili svedoci da bi i te sudije bile pod lupom javnosti i da bi sigurno bilo dosta grešaka od strane njihove na toj utakmici. Jer to je specifična utakmica. Biće reči o tome u tamo negdje polovinom decembra kada se bude završila ova polusezona. Hvala puno što ste bili naš gost i vidimo se za 7 dana u isto vreme i isto mesto. Hvala. Prije to gospodin Mihajlo Jeknić, bilo je to još jedno izdanje emisije Crna tačka. Hvala na pažnji i prijatno. Dakle, Mikasa, sponsor emisije Crna tačka i oficijalna lopta Lige budućih šampiona u fudbalu.